druže moj, šta ti je? Neću da budem član mafije, jer to je pogrešan korak i njihov hleb mi je gorak. Šta će mi parče hartije gde piše da sam član mafije? Pa makar jebao čurka, makar mi sledila čurka, neću da budem član mafije. Neću da imam veze s mafijom, oni se bave pornografijom i hoće leba bez mutike, valjaju deci narkotike. Ja bi sve mafijske drugove pravo u fabričke krugove, da malo osete strugove ili na njivu za plugove. Neću da budeš član mafije.